Evo, spomenuo si kako nisi pravnik, jesi imao prilike da diplomiraš prošli put kad smo razgovarali, Nisam, bilo ti je nisam ostalo nešto ostao. malo ispita. Isto ispita kao prošli put, nisam položio Ništa ni jedan nisi ispit. položio. Ništa, ali hoću valjda. Pa što to Moram i to razlači toliko, završiti. što to ne rešiš? Pa s jedne strane lenj sam, a s druge strane kad krenete da radite i bavite se tako 500 različitih stvari, nekako vam faks bude u 50. planu, nažalost, ali moram da ne budem lenj, to je suština.